ovaj čovjek, ljudi, meni skinuo lava na puta dva kojeg sam dobila. Znači, na puta dva sam dobila lava i ovi tamo ljudi, njegovi, Žene njegova... moje, žene mudate moje, žene. Eto. Nema ljudi kod ovdje, kod mene su žene mudate samo. Njegove žene su bacale avione, kamione, vatromete, pištolje, sve živo. Znači, nisu bacile lava, nego su svi bacali sve. Su bacili Skinuli sve. su mi lava na puta dva. Jeste, priznajem. Tako da znate. Tako da znam. Tako da znate. I ne pokušavajte ništa, bolje vam je. Bolje što ste ovako mirni svi. Ja sam ti se sam znao da si bila ono jutro i svakako da te vidim malo. A ne, sve okej, okay, ono, bez veze, ja kažem slučajno, upala, rekao, ajde idem te baciti insta i pozdrav. On, spavali ga spavaju, ovo je On spava snom. Tako, miran. rekao. Nešto da Dobro da me čuju da sam živ, to mi je, pa mislim da... najjače, znači, najjače scena kad ulazi direktno i kad viče Zvezdane, dere se on. A ja pišem dole komentar, mi pišemo njemu glasnije, glasnije, Da, on ja vidio sam. se dere, znači probudio bi mrtvaka. On je neki alarm mi počeo uključuje, nešto je, on se zabrinuo baš. Kaže, e, idem ja, kaže, van, zvaća nekoga koji ima broj, sad ću ja njega, zvaćemo mi. Da, dobio sam sve te, pregledao sam ja sve to, ne brini. Legenda. E, ali dobro je, dobro je. Bitno da nije, znaš, ipak ljudi su bili tu, razumiješ, nema ko priliku ni Ja da... ti kažem što sam uradio, tako, to mi je... Razumem. Ništa nije slučajno. Pa imam te momente. Baš preterano, kao, preterano je. Danas sam dolazio od Ljolje, nisi lidela da sam te... Šta? Dolje. Ljolje, od Ljolje nisi lidela. Aha, vjerovatno znači od Volje nisi vidjela da sam bio tu. Šta od... E? Prevedi Adu, molim te. Ili pogađaj slova. Ada, jesi popio nešto? Top G. Jesi, jesi. Okej. Više kad vidiš lepu devojku, prvo odeš tamo pa se pozdraviš ovdje. Alpina! Volim ljude koji su šoro. Jevo The devil is back, pozdrav. Ko sam ja, jesi ja? Maja Alpina. Nisam te vidio onda ja. Ko je? Poljeva me čovjek. Ko te? Ubi me. Ubi me. Ubi duha u meni. Ko te pojao, šta je polivanje? Čutim. Ništa, ljubimo te, pozdravim, ajde. Samo da ti Vidimo. se javim pa se vidimo, tu sam. Uživajte. Ajde, Ćao. čao. Ćao, ćao. Ti da je on je krivac što ja recimo to dete neću dojiti, jer ja imam terapiju koju pijem, koju sam dobila zbog njega, tako da mislim te neke stvari, šta treba dete mi gleda sutra, šta je otac radio dok je mama bila kući trudno, ništa tamo i mislim kao ima vezu, on ima vezu, ja trudna 7. mjesec, on ima vezu mjesec dana. Meni to stvarno, mislim, ne znam kako ti kažem, Imaš ne... pravo na svoje izbore, imaš na svoje mišljenje i na svoje odluke, daleko od toga, ja samo eto pokušavam nekako da dođem, da ti doprem ali ajde, neću da se mešam, to je tvoj i njegov problem, tako da, kaži mi je to, verovatno je majka ga zagotivila, tvoja, Terzu, na neki način u početku prihvatila, da li je ona razočarana svim ovime i kako se ona osjeća? Veruj mi da je ona još više razočarana od mene, znači i ona i moje babe i taj deo moje porodice, sve, ono, jer niko to nije očekivao od njega, naročito ne nakon 3 dana, tako da iskreno ti kažem, oni su svi ogorčeni od mene, evo majke mi, znaš, kad vidim i kad osjećam da oni imaju veću netrpeljivost i bes od mene prema njemu, iskreno ti kažem. Baš su razočarane, iskreno. Verujem. Pozdravljam eto ovim putem i tvoju porodicu, tvoju majku i baku. A reci mi, da li imaš kontakt sa njegovim roditeljima i da li ste imali, pa kad je prestao ili... Ne, ja sam imala kontakt sa njegovim ono na početku i kad je sve ovo sa ovom Sofijom krenulo da se dešava, onda su oni njega branili, opravdavali, nije tako, nije ovako i tako dalje. I onda, kada je to postalo konkretno i kada je stvarno bilo da je nešto dalje i tako dalje, onda oni su samo onako nekako nestali.
njegova majka isto, sotim sam se bila čula, eto kažem ti pre jedno mesec dana, ne znam dok se to nije baš konkretizovalo. I oni su njega opravdavali, on tebe voli, rekao nam je da te čuvamo, rekao ovo, rekao ono. Ja kažem, znam sve, on to isto i meni rekao, ali situacija je drugačija i to je to. Tako da onda se nisam čula, nisu me ni zvali ni ništa. I onda sam se sad skoro čula sa njegovim bratom kad me zvala posle mesec dana da vratim ove neke dugove. E da, šta se radi u vezi tih dugova? Ovom bebica nešto sam čuo da su uzeli pare, da li od nekog na zajam pa nisu vratili? Da, ja sam čula da se to desilo kao tipa 2-3 dana prve naše veridbe, znači negde je to otprilike 20. avgust bio. Iskreno ti kažem, ja nemam pojma zašto je Terza uzeo te pare, jer kažem ti, mislim iskreno, mi taj novac koji on imao smo mi imali na računu i on i ja i ukupno i neukupno i nimo, po mom mišljenju nimo potrebe da uzima novac. Zašto ga uzeo, što je radio, ja ne znam, ali mislim, ne želim da vraćam ja njegov novac, što ja više imam. Da, daleko toga treba posla, mislim da je to... Mislim, sad najbolje još da vraćam njegov novac, tako da, mislim, na kraju ništa nije bilo s time. Znaš o kojoj se cifri radi? Ma da, radi se o 700 evra i mi trebao je da vrati, kao pošto na kamatu je, mislim, 900 ili 1000, ne držim je za reč, ali neka tako cifra. Ali opet, mene je taj čovjek zvao koji mu je dao novac, ja sam rekla, mislim, ja stvarno s tim nemam ništa, zovem mu brata, mamu, tatu, ne znam, mislim, ne, ja stvarno nikakve veze s tim, a brat njegov je dao moj broj, znaš, i onda sam ja njegovom bratu svašta nešto i rekla i objavila prepiske i tako dalje, jer meni nije normalno da mene ti nakon mjesec dana zoveš da ja vraćam dugove za čovjeka koji me prevario, mislim, trudno, još najbolje ne... Meni nije normalno ni to, a nije mi normalno da te taj lik zove tebi da nabati, ili je tebi dao pare nego Terzi. Dakle, ne, da on je... Ne, zato što je njegov Terzin brat je došao i rekao, evo ti Miličin broj, okay. Ko zove je? To je to, i on čovjek nije znao uopšte, ovaj je rekao, Terzine pare su kod Milice, to je ovaj rekao, no, nije lik se meni, taj čovjek, mislim lik, dečko, ne znam šta je, on se meni posle izvinjavao, bukvalno što me pozvao. Ja mislio sam da te zvao ovako, da nije razmišljao o tome, međutim, eto... Ne, pravi on meni sad nikakav ni problem. Kao da mi je rekao, pare su ti kod Milice, ostavio Terza, da će ti ona, tako je bilo. A prebacilo se samo na mene, da su mi je rekla da mene ta priča stvarno, stvarno ne interesuje, mislim, kako ti objasnim, ne znam. Ne znam što bi još najbolje za novu godinu poklone da mu pošaljem, ono i čas. Ej, kaži mi, imaš u planu da uđeš tamo na par dana ili... Da li može to da se desi? Ne, zato što iskreno ja njemu nemam ništa da kažem, niti mi imamo više o čemu da pričamo. On je uradio što je uradio, izabrao je što je izabrao. Ja sad s njim kao, nisam abortirala, što si to rekao, ti si rekla ovo, ja sam rekao, nema potrebe za tim, pogotovo zato što, mislim, svi ljudi vide da laže i da ispada smešan i da pere sebe, nekako ne može se opere. Znaš, ja iskreno pratim i komentare i po društvenim mrežama što se piše i moju situaciju i onu situaciju i tako dalje. Ne kao da mi zavisi mišljenje pretjerano od komentara, ali prosto vidim da ljudi donekle razumeju priču. Iako su neki u fazonu treba da bude, ne, neko u fazonu ne treba, neko u fazonu toko to što ti kažeš daj priliku. Neko, znaš, svi ljudi imaju svoje mišljenje, opet odluka je na meni. Na tebi, naravno. Da, eto, ko zna, mislim, šta će bude sve, ono, mislim, ja za 3 dana mi se život okrenuo naopako, ko zna šta može biti za 3, ali uvijek mi je tako bilo u životu. Tako da vidjet ćemo, ali situacija ja ulazim tamo, ne, znaš kad mi je nepotrebna, ne znam kako ti objasnim, sasvim nepotrebna. Ja što prozivam Sofiju i to, ja bi nju prozivala svakako u smislu osobe, devojke, kao učesnika, kao foliranta, kao lažova, kao, razumeš, nepovezano totalno za to što su oni meni uradili. Taj foliranta, možda nam objasniš, eto ljudi gledaju, prati, pa da čuju neko tvoje mišljenje o njoj. A mislim da je foliran zato što se pravi mnogo fina, a ja sam saznala da ona uopšte nije fina, zato što je prvo one laži što je iznosila to za Terzu, mi se družimo, nemam ništa i tako dalje, to je prvo.
drugo... Priznala poljubac posle tri dana i ona i on. Da, kao. Ovo, ja bilo i pre toga svašta nešto, razumeš i tako dalje. Njena mama koji su izjavila da je ona veda, njima to nije po Bogu, zato što laže da, da je Terza prvi zauzeti lik, čovek oženjen, mislim veran šta god da je bio. Ovo, da, da, rekli. To je i Sofija rekla, iznosila, ali informacije koje su izašle o njoj kao što su izlazile o svakom od nas tamo što je učestvovao nisu takve. Ovaj, tako da, pa i ono, ne znam sam koliko si ti pratio baš, ajde da ti vratno od Stefana ne možeš ni da ispratiš sa toliko baš njihov deo, ali ono... Ja, najmanje Stefana pratio. Pa dobro, on je dobar, da, ne, nema šta se pre, samo kad... Ja, samo kad put sam u drvo dobro, neću da ga hvalim. Samo kad ustane komentariš i to je to, da, šta imaš i da ispratiš. Da, i juče je baš rekao, kaže, ja jedino što sedim ovde, to je Terza. Jeste, vidi. Dobar s tim pa neće, a i on je svestan šta je on uradio, ali opet, ajde da mu ne staje na muku, kao i, znaš. Vidi, meni se generalno uopšte ne sviđa situacija nevezano za Stefana, nego za sve kako ljudi komentarišu tu situaciju, znači svi uopšte u kući. Njima su problem najveći Ena i Peja, mislim, ili ne znam, sad Ena im je ono, trnu oko, Ena ih je ubila, tamo Ena im je problem, mislim da su imali temu koju su trebali komentarišu, pa nisu, nekako mi je to sve olako prošlo, olako su shvatili i tako dalje, ali opet ne treba ni Stefan, ni Mića, ni bilo ko da Terzi govori trebao si tako ili trebao si ovako ili trebao si onako, ili njega kao da njega neko mogao da spreči, da ga zaustavi i tako dalje. Ne, on je to dečko samo radio i to je to. Ali svakako bit će tu još svašta nešto, reality in trajnosti. Ja bih već kasno da ga kude ili da ga hvale, jednostavno to se desilo, pa se desilo, nema nazad. Apsolutno. Da misli da je Munja kao njegov prijatelj trebao unapred već, kad je osetio tu situaciju, da ga zaustavi, da ne prelazi tu neku crtu gde će ući u vezu sa... Pa. Da bi je Terza znao za sve to. Munja. Njemu su ljudi govorili, pa njemu i Stefan rekao isto bio, upozorno kao delo je tako i tako, i Terza njemu rekao družimo se, mislim šta će ti, ne može tebe niko da odvuče nešto, mislim ti ako si toliki debil, ono, ne znam šta ti kažem, mislim Terza, ako si toliko retardiran da tebi neko treba da govori, da ti kući imaš nekoga i tako dalje, mislim iskreno ti kažem ne moraju ni da ga zaustavljaju ako trebaju da ga zaustave, iskreno. Da misliš i koliko misliš da mu je Terza prijatelj? Kome? Munja bre, ja samo Terza, pričam o njemu. Munja Terza. Pa nikad ja nisam nešto to prijateljstvo nekako veliče. Je to neko druženje iz koristi? Pa nemaju oni korist, zato što su obojica ono smešni u tom nekom smislu. Ili su jednostavno slični na neki način, pa eto, slično se sličnom raduje. Jesu slični, ali prosto, eto, oni kad se posvađu iznesu mišljenja. Terza misli da mu se ovaj čepi zbog, ne čepi, da ovaj je ljubomoran na njega i je zbog priče, zbog realitija, zbog kadra, zbog ovog, zbog onog. Munja jeste neko ko voli kadar i realiti, ali njemu nikako ne ide da dospiju neki plan. Ja se rešilo, to sam htjela da pitam. Ma da, rešilo se, znaš kako, bovuljanjem i čarlijanjem. Kako si morala da radiš? Eto, kažu Majo da više ne ulaziš u elitu, da si sad samo na TikToku, da li je to istina? Nije, ko kaže to? Pa kažu ovi komentatori, tvoji antifanovi ili fanovi, ne znam šta su ti. Pa mora da mi ima svuda, nek se oni ne brinu. Pa dobro, kako ti je na TikToku, je se snalaziš? Leo, šta ti je Leo? Tu mi je Leo, Leo hoće da jede pecivo. Znači ne shvataš koja glava. A kad se pališ? Videla sam te samo s ovima kad si snimala i to. Uveče sam aktivna. I to je to. Kako si ti? Reci mi kako si ti, da te vidim, jesi dobro? Jesam, kako nisam čao. Uveče moje. Tu sam jebote, pa jesi normalna, pa šta ti je bre? Aj, sve okej, mislim... Da, ono kad smo se vidjeli, to je bilo, boga mi imao već mjesec dana, tad sam bila gore, sad sam odlična. E, to je bitno, to je bitno. Ja, vole kurac, baš iskreno ti kažem, tako da samo svako svojim poslom, brate. Naravno, voli to ovo, bre, Milice, bre. Ma si normalno. Voli se za sebe, čuj da zapalim jednu cigaru. Pa šta ti je, bre?
šta će ovo me? Ovo ruža, ovo je zebancija neki. Evo moja duđa, da, najjače, najjače. Dobre, moja. Ju, cigara. Ovaj, gdje se imamo da presim? Tu mi moj Maki. Šta, Maki frizer? Da, dođi, ljubavi. Gdje si, Maki, što si se sakrio tamo? Ja jeo, ovaj, sa Leom se ja zubavim. Nemoj da se kriješ, jebo. E, kakav je Leo? Leo haos pravi. Ja, Leo, sa Leo. E, hvala, ljubavi. Maki, znači ti ne smataš šta Leo radi po stanu. Ovo nema nigde. Taki, taki u bolnici, nešto mu nije dobro. Ja sam htjela te pitam, ali čula sam se bila s njim. Da, nije, nije mu, baš mu nije dobro, ali dobro, morat će bude na 10-15 dana. I onda sam više i juče u bolnicu i danas u bolnicu i non stop sam oko toga. Ali čak i ne znaju šta mu je konkretno. To sam a šećer, rekao. Ima problema sa šećerom od stresa. A to je zbog tebe. A nije, nego generalno nešto sad je na svim tim ispitivanjima, baš je loša, ali bit će, srediti se to. Mislim, kad je tamo, nema brige šta da je kući, pa nas. Čuti samo da izađe što pre i da mu vide što pre tačno šta mu je, ali da. Javila sam se, ja njemu pitala sam ga kad sam videla u novinama, jer sam prvo mislila da se zajebavaju, kapiraš, gde znam. Da, nije baš naš. I onda sam ovo da se sluđena, ali inače ovako, bit će dobro, dobro je tako. A što čovjek vodi zdrav način života, znači ne pije, ne puši, ništa, ništa, znači vodi računa, sede i jete. Naravno, to nema pravila. I onda ja čuvam Lea, koji mi haos pravi. To bebu da imam. Pa dobro, možda ćeš i imati jebot. Jednog dana. Pa dobro, ako si luda, imat ćeš. Ako si budala, onda ćeš da imaš, tako da eto. Majo, znaš šta kažu ovde? Da uđeš da razjebeš Sofiju i Terzi vezu. Ma kak, Milice, pa de? Ja rekao, brate, pa da li mislite da ja tu... Tebe volim. Ja tebe volim i ta situacija je meni stvarno... Mislim, rekao sam ti onda uđeo. E, si ti normala da im daš na značaju, budalo? Si ti normala još da budu... Jaković. Pa jesi ti se drogiraš, prva tema da budu ljudi, brate. Što su prva tema. Sada ti kažem nešto, iskreno. Vidi, ja sam rekla kad su me pitali skoro, ne znam gde sam pričala to. Da, tad, kad sam izašla sad u petak u klas, davala sam neki intervju, baš su me pitali, to ja sam rekla, brate, ja nisam očekivala, znaš, nisam očekivala u suštini da će ovo nešto se promeni. A tako brzo, na taj način. A bre, druži, da ga bole kuraca, znaš kakav je bio ono kad sam ostala trudna. Da, od promjena, sve... Ološi, bre, to ti je sve iste sorte, bre, kojih jebe, bre. Mislim... Zato treba biti sam, veren, i raditi šta hoćeš. Pa naravno. A ja bi bila sama da nisam ušla u reality, ali ajde, nema veze. Ne kajem se ja ni izašto, nego ja sam samo u šoku, bre, to da je generika, bre, to razumljati nisu drugo. Ne, bukvalno. Ali, ovaj, svakako, ma, brate, znaš šta je meni, ja on će, mislim, ti znači, sama je to koliko si puta bila, da reality traje brda dugo i tako dalje, ali ne traje večno, brate. Tako je, tako i na kraju, u suštini kad pogledaš, reći šta vrde i opstane. Eto, šta, ti si bila 105 puta, pa šta, jesi izašla 105 puta isto. I šta? I kurac, i vratiš se u životu, uđeš, opet ne uđeš ili tako dalje, ali šta? Eto, šta mene će ovaj sad degenerik izuđeš, treba me zove tu da me smara. Da me maltretiraš. Naravno, ona će da ga šutne i to ti to. I idemo u krug. Batali me bre priče, druže, molim te, razumeš. Tako da ja svakako moram da se usredsredim na neki posao, na nešto da tu bude i to je to. Ova ostala priča me stvarno ne interesuje. Koji si sad mesec, Milice? 7. 5. januara mi je termin. Ali stvarno, bez jebancije sad sve mi je okej, okay, razumeš. Mislim, pijem one... Lekića neki i to, ali dobro mi je, razumeš, bolje da pijem nego da kapiraš, ali stvarno mi je okej okay sve ono. Ono kad smo se, kažem ti, vidjeli taj jebate, ja ne znam i kada, ali davno je to već bilo, jebate, ima mjesec dana. Da, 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 tad mi je bilo neku katastrofu i sve to, sad, brate, me blam, razumeš, ono ponašanje, druže. Nisam ni ispratila u zadnje vreme što se dešava iskreno. Ma ne samo za to, nego ovako... Hvala. Njegovo ponašanje ukupno, razumeš, ono, generalno i u svađi sa ženama i u
svađi s ovim, svađi s onim, koji su ono reči, buras, tam priča. No, uvijek se on tako svađa, samo u podređenim trenutcima imao kočnicu zbog tvoje situacije. Pa se onda, pa onda ide i čepi se, pa se izvinjava i tako dalje i puši kurac. Ali ovaj, da, je to onako, brate, blam, zato sam čekao s dete, jebote, znaš. Nije prošle godine ništa bolje, ali ja sam mislila ove godine ću da imao, brate, 2 grama mozga jer čeka dete, još žensko. Znaš, ono, jebote, isti normalan, brate. Pa ja sam prvo govorila tamo, brate, i kako, rekao, brate, meni neko ako je roditelj ima mnogo veću težinu za neke stvari. Ako ne, pa za sve. Ti si odgovoran u startu za 2 života. Ti normalan jebote, pa ne možeš... Možeš da radiš šta hoćeš. Danas ovako, sutra, no, tvoje, znaš, ono, sam odgovaraš za svoje poslove, kad imaš dete, to je već totalno druga priča. Ali ja stvarno to mislim bez jebancije, brate. Ja. Se ne opravdavam ili nešto, ali ne. Zato sam ja i rekla, kad su me pitali, kako ti to, Majo, možeš tako hladno da kažeš, pa mogu. Djeco, lepim da. Ja sad odgovaram za svoje poslove, kad budem imala dete jednog dana, nikad naravno ne bi dopustila neke stvari. I normalno, pa ne bi se u životu ponašala sad, kad bi se porodila, ušla ponovo nekad u životu, znači bi se isto ja ponašala ako se ponašala pre, brat. Da. Bi došlo u obzir obzira, brat. Razumeš? Veruj mi. Oni, brat, nema ni sama ni blama. Ali dobro, neka ih, brate, ne mogu stvarno možete. Ovdje ono što pišu za rasturanje braka, pa ljudi, ja kad sam to pričala, to je druga priča, devojka je sad trudna. Da, da, najjače bi bila, doći će Remanja po mene i onda će da bude. Evo, znao sam, ja sam to znao. Jo, koji bi to hit bio. Zamislila, puštio klip da te Nemanja izvodi. Za dan zaljubljenih. Joj, hit. Joj, to bi bio hit, kurevam se najvećim. Nikola, brat. Hvala, Nikola, brat. Beži, bre. Terza je Tarzan od čoveka. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. I još Nemanja donese stojernu ružu. To ćemo da vidimo za reklamu, jer to nam je mnogo skupo, trebaju nam para za dete. Vidjet ćemo nekad svečera, nek si javi za reklamu, brate, da Nemanja dođe s onim nekim do jaja buketom. Samo napred najjači si. Hvala, brate, i ti si najjači. Gde ti je zaluta prošlu godinu u zadrugu? Šta da vam kažem? Ludo, mlado. Ludo i mlado. Ili da mu saopšte da se dete preziva Gačić. Jo, Bože, zamisli kanal. Dobro, šalim se, ajde, neću, budem odvratna. Hoće zati Terzi vidi bebu? Ne. Jesi videla obrove Sofiji? Flipper. Kako kaže Filip Đukić? Flipper. Umrla sam od smeha. Čovjek je ispucao fliper. Jel ćeš da uđeš u elitu? Ne, ne. To vas je Nemanja izložio tamo po nekoj... Ne ume niko kao on da kapira barbarizam. Konfetić, dodaju nove. A
kao kod bebice. Pa vidjet ću, bebica je moj drug. Zvao me da dođem. Jesi vidjela kako je Goncu lepo galit? Da, umrala sam od smeha. Opa, i duhić sam dobila. A ne, mislim što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe. Pa nisam luda. Ali da, posveću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno. I čestitku. Pa kao drugarica. Ne pa da mi napame da ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali ono. Poslaću, joj što mi je nešto lagi, poslaću bebici naravno poklone i sve što treba, ali da ja ulazim tamo da ih čašćujem svojim prisustvom, ne. Što svuda nosiš tu žirafu, koju bre žirafu? Ja bih ušao samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali ono. Boga mi, kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni Kajra favorit. On kadra sluša šta ovaj priča. Ne poznaje mene kadra. Nisu zaslužili da uđeš, bukvalno. Šta da vam kažem? Čekajte da vidimo. Šta ja beše volim? Mali duh. Mali duh je sladak, ali nećemo to. Nećemo. Ne ume nikoga onda kapira barbarizam. Lubenica. Šaljem pozitivu. Nešto ima da se šalje pozitiva. Ali ajde, nećemo to. Beba zmaj. Umiram na bebu zmaja. Bože, koliko ima ovih gifova. Ima neka gorila od 30.000. Vatromet, drvo. Ne znam, najče mi je obe...